Ćao i dobrodošli u moj novi video, s vama Đina i kao što po naslovu vidite, danas radimo Helium Challenge. Dobro, ne spuštaj na balon, brate! Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video, sa vama Đina i kao što po naslovu vidite, danas radimo Helium Challenge. Sa nama je danas tu Nemanja Živković. Sa kanala Nemanja Živković, subscribe-ujte se na njegov kanal, bit će vam u deskripciji kako je upisan. I patite ga na Instagramu kao i mene, kao što vi vidite, evo su nam baloni ovdje. Da, inače ovaj balon je sa helijom kao i Nemanjin. I sad ako neko ne zna kako helijom funkcioniše, on vam... Sada će vidjeti u glasu. Dobro, ali on vam pretvara glas, da si vidio mu. Inače, vreme je ljudi užasno, ali užasno. I sad, čekaj, pazi da ga mi zbušiš. Sad, nama je žena stavila malo prostora da mi možemo... A mora da im se zahvalim. Čekaj, evo. I da, ljudi, pošto su... ovo, bukvalno mi je... ovo sad sponsor ovi baloni. Mislim, meni... Da se zahvalimo Sandekoru, dobro, čekaj, dobro, meni. Čuti. Zahvaljujemo se Sandekoru u Nišu koji nam je omogućio da uzmemo balone i za... I da snimamo ovaj challenge. Da snimamo ovaj challenge. Evo, vidite ovako, ja ću vam... Slika ću vam karticu, stavit ću vam. Imate i Facebook i Instagram i možete ih pozvati telefonom. Boždaču 24 pa Lulu Niš. Hvala puno Sandekor. I hajmo mi da pređemo na video. Sada ćete vidjeti kako u stvari helium balon funkcioniše i kako on pretvara glas. Sad nama je žena ostavila malo prostora tu da mi to izbušimo. Ajde, krećemo. Ajde, prvo ću ga. Neće, brati. A dobro, malo. Neću. A na kaj neću ruku? Što se radiš tu? I, a neće, Nemanja, jesi siguran da si uzao helijom? Pa, malo ti se već promenio glas. Mora više da izbušiš. Aj sad, uvlači. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video, sa vama Đina i kao što vam naslovi. Koliko dobro! A više izbuši, eto ga ide. I ljudi, lajkujte ovaj video ako vam se svidio, obavezno ga šerujte i zovajte se. Mora malo veća rupa da se izbuši. Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Ujebote, al seo. Ajde, Đina. Izbušno. Dobro večer, ljudi. Kako ste, što radite? Danas ste u novom videu kod mene. Danas je sada Nemanja. Kako ste vi? O, Desi, Đina. Ono moje. Čuveno. Ajde da prešemo. Ja ću svaki put kad me Nemanja sretno kaže, o, Desi, Đina. Desi, Đina! Čekaj, sad ćete da vam... Sad ću... Čekaj. Izbuši veću rupu. Desi, Đina! Desi, Đina! Neće sad. O, Desi, Đina! Kako si, Đina! Čekaj. Želim da se zahvalimo Sandekoru na ovakvom lepom gestu i na ovim balonima koji nam menju u glas. Da, veoma im hvala i za pratiti. A tvoji glas ne menju tu li? Ma, desam je. I deste ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, po naslovu za današnji razni. Inače, ljudi, mi radimo sad naš intro sa Helium Challenge-om, koje je baš onako piskam. Ajde da poslijemo te dobro da uđu video. Da se razdramo ti ja sa Helium Teodora. Ajde, čekaj. Teodora! Dođe vano, Teodora! Jedan ti majku! Mršu pičku materiju! Teodora! Dovlači se ovamo, busko propala. Interi se majmunu jedan.
Čele bismo... O, gde si Teodora, šta radiš? Šta me gledaš? Ja to. E pa nemo, nemoj gola da se pojavljaš u ovim klipima. Teodora se gola. Kelvin kraj nije prikladno. Požuri ovdje, viš da je ruka? Gde, gde ne vidim. Tu, vidiš. Samo da je tu stavi. I šta radim? Vuči vlači. Vlači u pluća. A šta da kažem? Bilo šta. Šta hoćeš? Sedmi. Dobro. Uvlači usta, pazi da se kemi skuda izvučiš. Uvlači usta. Ovako. Pluća u stavi. Čekaj sami. Evo, nije. Džina smrad, džina smrad, džina smrad, džina smrad. Nemanja. Pican. Šalim se. Nešu pičku materinu. A šta ne probate da pevate? Čekaj. Šta? Šta ću da pevam? Despacito, bebe. Ej, sad sam htjela pustiti pesmu. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Para que te vuelves y no estás conmigo. Despacito. Despacito. Koliko si jadan? Vidi sada kako uđen. Vidi sada kako uđen draku. Da li si ti lud, da si baš na baku? I ljudi, to bi bilo sve za video. Ako vam se sviđa, obavezno ga lajkujte, šerujte. Subscribeujte se na moj Nemanjin kanal. Link u deskripciji. Još jednom hvala San Dekoru. Da, još jednom treći put. Ovo, komentarište i idemo do 1500 suba. Ljubim vas i volim, ne, 1500 ćemo tamo, već da predat ćemo kanere. Imamo 10.000, tako da. 10k! Vidimo se, čao!